Eto nas, tu smo, nakon 2 godine ponovno, na starom mjestu. Nakon 2 godine imamo sreće da je bar malo očišćeno. Eto, tu smo. Sad kud bi mogli proći, šta kažeš? Ovaj čardak vamo nije prije bio ovako srušen. Da, ovo nije bilo srušeno prije. Pazi, trnja ima. Dobro, vamo nećemo uopće zalaziti, to nas ne interesira previše, sam da snimim bunar. Ja znaš koja je priča za taj bunar? Da se tu curica neka utopila i da se čuje plač odatle. Eto nas. Sad sam se naježio. Filipe, odi vamo. Znaš koja je priča iza ovoga? 31.8.2002. Cura i dečko su bili u ovoj kući i sprem napisali ovo 31.8.2002. Točno godinu dana nakon 31.8.2003. su poginili na ovoj krivini. To ti je priča. Jel ima još nešto zanimljivo što piše? Nemoj. Dinamo, moja svegdje. Nemoj. Ne. Ova kada mi je. Željko i Nena. Ode meni vrećica. Dobro, ajde, nećemo se toliko zablatiti. Da, tako. Traka, danger, vidi. Ovo je definitivno najjezivija prostorija. Čekaj, tu ima neki natpis, samo da skontam. Natalija, vidi ovo. Budite oprezni kad se penjete na kat ili kad ulazite u prvu sobu na katu. Velike su šanse da vam se iskesi žena
s iskopanim očima. Ne vidi se baš dobro, ali to tu piše. Idemo lagano. Ti bježi. Neću ja bježat, ne ostavljam te. Kostur. Ne to djelo da je nešto veće. Jezivo. Pa da. Ovo je baš se cijelo vrijeme. upravo nestali. Nevjerojatno. Tanja i Mio. Da, tavan. Pa da. Kažem ti, kad sam prošli put bio, šikara bila do vrha. Pa da. Pogledaj gore. Joj, kriv. Jezivo. Pa da. Ali definitivno najstrašnije mi je onaj natpis: budite oprezni kada se penjete. To mi je najstrašnije. Znaš, niš ne vidiš točno kako je crtan, sve ono... Da, i šarano, prošarano. A baš instalacija dobro pripremljena, sve u bužire. Kako šta? Meni ovo sve kripi. Pa da. Mora biti Dinamo grb, naravno. Aha, pa da. Blok, čiji je blok da nije ceranski. Navodno je žena neka ubijena i zabetonirana u zidove podruma. A gdje je podrum? Pa valjda tu ispod. Ili ima tu šta vidi? Nema. Šta nema? Gdje imam zlatan nož?
da presjećam srce svoje, sa svakom bi kapi krvi napisao nešto boje. Vidi. Ali kako je to neko takim perfektnim slovima pisao? To mi je nešto. Baš. 10.9.2004. ekipa Strešnjake. Nikola Mučo Tomo. Bježi. Pogledaj tamo. Ali onaj datum mi je definitivno najjeziviji. 31.8.2002. Pogotovo što znam da se to stvarno dogodilo. Znači tu evo na ovoj krivini. Čekaj, ne vidi se baš da vidi krivina, ali tu eto odmah. Tu izleti, ja? Pa da. To se može naći na internetu, da je tu bila nesreća stvarno. Pokazat ću ti članak. Eto, to je ono iz snimka što sam ti pokazivao. Da. Čekaj. Eto, tu ima onaj podrum. Neki. Jel šta vidiš? Ništa. To je tamo negdje ulaz. Jel da? Ili s ove strane. Odnosno, ne, tamo je, vidiš, tamo baca svjetlost. Odande, mislim, ali hoću vidjeti šta ono ima. Vidiš, i tu ima neki prolaz iza. Da, rupa neka. Ma da. A to je svinjara, jel da? Pa da. Pa tamo da s one strane neka. Cipela neka u podrumu. Pa da. Nemoj ići, možeš propast kroz nešto. Ti vidi ko je to mrakača dole? Pa to, da. Čovječ. Nećemo ulaziti unutra, vidiš kako je to tu nekako nesigurno, može se propasti. To i zid je nekako. Pa da, zid je otišao skroz. Ovo mi je bio najuzbudljiviji urbex, definitivno. Znači smo već životinji. Pa da. Ovo što si ti pročitala, ova pisma na zidu. To je stvarno isto. I to tako preciznim slovima napisano. Svako slovo isto veliko i... Da. Ništa, eto to. Možemo ići lagano. Može. Sve smo istražili i brže nego što smo se nadali. Eto, imali smo sreće što je... što je raščišćeno. Evo, to je ta krivina na kojoj su ovi stradali. Dobro, sad se ne vidi preko snimka baš,
ali vidi se ovako, kad se gleda, ide ovako, kužiš, ide gore, pa dolje, pa opet gore, pa u lijevo. I onda tu ako malo brže uđeš, bacite. Evo, još jednom, to je ta kuća. Znači, eto, sad smo napokon u njoj bili. I ko zna kad opet. Tako je. Znači, na samom izlazu iz Škrinjara